Pa, znate, stvar je u tome da je Ataluren, barem ta klinička istraživanja koje su rađena i koje smo rezultate mi imali prilike da vidimo, da primjena ovog leka usporava progresiju bolesti. Znači, uspeva da očuva funkciju pluća i srčanog mišića, i time naravno produžava i poboljšava kvalitet života svakog dečaka. Tako da, s te strane, naravno, pošto je to trenutno jedina terapija za koju postoji, opet kažem, odobrenje isključivo za dečake koji Da. hodaju, ali neki rezultati ukazuju da ova terapija ima pozitivna dejstva i na dečake koji ne hodaju. Da. Ono što je tu, da kažem, samo problem, to je što još uvek nigde ni u Evropi ni u Americi ova terapija za nehodajuće dečake nije zvanično odobrena. Ono što mi mislimo koji je razlog, to je pre svega cena. Znači, cena tog leka je jako visoka i zbog toga, barem mi pretpostavljamo da je to jedan od razloga zbog čega još uvek ta terapija nije, da kažem, globalno odobrena. Na A kraju, svakako da. da ona ima svoja pozitivna, da kažem, pozitivna dejstva. I mi sad u ovom trenutku prilično smo ograničeni mogućnostima za pristup toj terapiji. Mi smo uspeli da se izborimo da prošle godine, krajem godine, jedan dečak u Srbiji koji hoda i koji je podoban za Ataluren, odobreno je, znači, od strane Komisije za retke bolesti, njemu je odobrena terapija Atalurenom i dečak je počeo da prima, što je jako dobra vest. Trenutno jedino način za pristup dečacima koji ne hodaju Atalurenu, to je eventualno preko ove donacije. Jer nigde na drugi način, nigde u svetu ne može da se odobri Ataluren dečacima koji ne hodaju, jer zvanično nije dobio odobrenje Da. od referentnih, da kažem, institucija, bilo da je to Agencija za lekove američka ili na nivou Evropske unije. E sad, na kraju da vas pitam, da krenemo u blisku budućnost, u naredne dane. Banja, terapija i šta još? Pa pazite, pre svega za svakodnevno funkcionisanje jako je bitno, znači, fizioterapeutske vežbe. Znači, te vežbe treba sprovoditi praktično svaki dan. Ono što je bitno, naravno, banja, što više ako postoji mogućnost korišćenja bazena, jednostavno da se i praktično prilagođena ishrana. Bitno je da se organizuje aktivnost da dete što više može da učestvuje u drugim aktivnostima sa svojim vršnjacima, da se osjeća kao deo zajednice. Tako da, dok mi kao roditelji se borimo za ovaj medicinski deo, jako je bitno da obezbedimo i ovo svakodnevno funkcionisanje deteta i da mu što više pružimo mogućnosti da uživa u svakom danu zajedno, da kažem, sa drugom decom. Što I da takođe pokušamo košta. da što Kažem, manje bude opterećen, da kažem, razmišljanju o tako je. bolesti i eto, to je neka Da. poruka. Što takođe košta i zbog toga treba nastaviti razumeti Tako je. porodice. U kom je razredu vašem? Moj sin je evo sad završio prvi razred gimnazije. Mihajlo je završio peti, odličan je đak. Borimo se, mislimo i za jednog i za drugog i za tu ostalu decu koja jesu. I ovaj razgovor i sve ovo što vi činite sigurno je blagotvorno za decu i da se nadamo da će imati lepšu budućnost od one za koju strepimo. Želim vam sve najbolje i čućemo se ponovo. Hvala vam, Nenadi. Takođe, Hvala, sve najbolje. prijatno, zdravo.